Ajmo još jedno pitanje i dosta. Mislim da je ovo, brate, Pa već sve. jako, jako rabo, ne pričamo ni sat vremena, pa Ma nemoj to evo, raditi. malo Još više, bar brate. sat vremena, evo, da ga okružimo i Ma to je znam, to. ali pazi ovo. Sad ti kažem. Kaži. Dobro, okej, ništa, Ok, naš pa šal. ne vole ljudi kad je kratko, ljudi bar sat, 2 sata Ma vole. ne Veruj mogu, mi, brate, ja ne mogu prvih stvarno, ovo. pola sata ljudi onako prežive i posle toga uživaju, znači jako malo gase video kada pređu recimo sat vremena. Ne mogu, zato što me već boli grlo. Aha, nećemo još Mnogo dugo, još se sat vremena pa ćemo se vidjeti onda još koji unosim put, jer... to. Ja sam, pazi, ja sam star čovjek, ja moram da brinem o svojoj koži. Ti si, pa, koji si mjesec rođen? 12. april 1989. Ti si nepunih 8 meseci stariji od mene, eto. Tako Da. da, to star čovjek ti ne prolazi baš. Sad ti kažem nešto, nisam teo. Mislim, neću, ajde. Tako mi u jednoj emisiji neka, ta emisija nije izbačena posle. Kaže ona, ne znam, voditeljka, pa kaže, ja joj kažem, pa ja sam star, znaš. Ona kaže, koliko imaš godina, ja tad valjda imam 31, pa ja 31. Ona kaže, a pa kaže, pa nisi star, ja imam 34. Ja kažem, pa da li ja sam umno star, rekao. Znaš, kao nju da bude, glupo bi bilo, rekao. Rekao, pa ja sam umno star, razumiješ, pusti ti to što si ti stara, išla si po River i po Tag tamo, razumiješ, da igraš, to si mnogo si ti tu, prošla si. Idi. Kada si snimao taj klip, dotakao si se dosta tog internet bulinga i otvoreno si branio Baku Prasta koji je otvoreno i javno prozivao Kiku, snimao je pesmu o njoj. I mene, ali ja volim Baku, on znam da to on je dete, je, znaš, pustam ja to, on je dobar je on ovako, znaš, on tu priča nešto, ali sve znam da je za pregled, on kad bi ga video uživo, on bi sve rekao, ma nije, bre, brate, znaš, jer to je sve za pregled, on je dobar dečko ovako. Sad Njemu vidim, čujem, su... nešto imao problema sa tom nekom devojkom njegovom, i tu neću da pričam, to znam svašta, glupo da pričam, mislim, ne znam zašto se uhvatio za nju, to se vidi zašto je ta devojka Jel valjda mrzila, to ista situacija izgleda kao nije. ovaj tvoj drug što posle 15 godina vraća slike stare? Pa, ako je on toliko slab psihički, onda ja ću da mu objasnim da ne treba da bude, ali... Znači, meni nisu jasni ti ljudi koji ono ne vide u devojci... Znači, ja kad vidim devojku, vidi se koja je za ženitbu, brate, a koja nije. Mislim, za ženitbu, za duži period. Vidi se koja je da je čisto ono malo i druženje, znaš, i to je to. Ne možeš ti, brate, kad vidiš neku osobu, ne kažem za tu, nego neku drugu, bilo koju, ja se uvek ogradim. Ti kad je vidiš, zna se zašto je taj, znači, znaš, i onda, ako ne možeš to, onda nema ništa drugo da teraš, šta ti tu ima tu s njom, znaš. Tako da, muškarci imaju problema sa tim, ne znam kako to ne može se provali, valjda vide ono posle 5 viđenja, 2 viđenja, valjda ti dovoljno da vidiš kakva je koja, s kim je bila, zašto je bila, ne kažem da sam ja svetac, znači, ja sam još gori, ali ja sam muško, nije isto. Ja ne vidim vrednost u nekom, u sebi, u tom pogledu, znaš. Čednost muškarca, kak je to veze ima? Mi možda napravimo, pazi ovo, pita me jedna, kaže, pa čekaj, ja sam ista, u Dubaju isto, ja sam u Dubaju upoznao dosta. Neću da kažem odakle, pošto će znati ko je iz koje države, ali upoznao sam sve žive. Ona kaže, pa ja sam ista ko muško, kakva je razlika? Rekao, pa razlika je u tome što ti možda napraviš jedno dete u 9 meseci, a ja mogu da napravim 9 deteta u 1 sat, ako hoću. Razumeš? Znači ona mora da bira. Jer priroda žene je da bira po mirisu, znači da izabere koji je najbolji za njenu genetiku. A mi nema veze. Nama može, koga briga kome ćemo mi da napravimo dete u suštini, prirodno. Zato što nama je cilj muškarcu je cilj samo da pravi što više. Prirodno. Tako da mi nemamo nikakvu vrednost tu kao naše telo, nešto. Kakve mi vrednosti imamo? Neke? Naš čednost naša, kakve veze ima? A žena već ako je prošla kroz svakog, znači ako je svako obrtao levo desno, ona već gotova, ona već psihički pada. Zato su, na primjer, ove što idu isto starlete po Dubaju i to, jako nesrećne, to su jako nesrećne osobe. Ljudi misle, to su problematične osobe, jer ona spava sa mnogo muškaraca, ona nikad neće imati ljubav, ona nikad neće imati, žena mora da bude čedna, onako, da bude što manje, da ne dozvoli svakom da je pipa, da je dira, znaš, ako ona više nije ni žena, ako je svako može da radi što hoće. Nema vrednost. Kapiraš? Tako da ako vidite tako neku, ja ne znam šta je, ako je baka stvarno, ono, dobro, mlad je, ko zna možda, koliko ima baka godina, ma nije on mlad, u stvari, Mlađi je 20. on dosta od nas, jedno 7-8 godina sigurno, on je Pa tu dobro, on je mlad. 98.
onda nije znao. Ali kažu mi svi da kao zbog toga, ja rekao, dobro je, nemoguće da je toliko, znaš. Pa mi pričali, ne znam, neka kola vraća to što je iznajmljivo, pa vraća, pa mu glupo da snima, kao zbog toga. A bolje da uzeo da kupi neki, kako imao pare za neki api, ja sam vozio A4 Audi, brate, ekstra bio Audi. Sad imam Porsche-a, ali brate, Audi mi bio vrh. Ta kola Audi A4, vrh. Pa bolje da uzeo neki Audi A5 nego da iznajmljuje 10 kola i da posle nema ništa. Bolje da uzeo neki Audi A5, ovo ono, znaš, da ga budži malo, ovo ono, i da kao, to je njegov auto, tako ga znaju, znaš.